Pre svega da čestim ekipi Metalca na odličnoj igri. Mi njih apsolutno respektujemo i ušli smo sa maksimalnom koncentracijom i motivacijom da ih pobedimo. Čestim i na odličnoj sezoni za sad u KLS ligi. Ništa, mi nakon tri poraza u našoj regionalnoj ligi došli smo ovde da osvojimo sve ovo. Odigrali smo ok utakmicu, mislim da možemo mnogo bolje. Imali smo velike padove u trećoj četvrtini i pri kraju u četvrtoj, ali šta je tu, je sutra novi dan, nova utakmica, igram protiv ekipe Mege, vidjet ćemo, dat ćemo sve od sebe i to je to. Kao što je Nikola rekao, utakmica bila jako teška i zahtevna. Mi smo se pripremili zaista maksimalno ozbiljno, kao da je u pitanju aboligaški tim, mislim da su i ljudi iz Metalca to videli, da nikakvog podcenjivanja nije bilo. Tek pri samom kraju smo prelomili susret, što govori o njihovom kvalitetu. Mislim da smo u toj trećoj četvrtini ušli onako dosta mlako, nismo iskoristili neke trenutke da možda ranije prelomi meč, ali njima još jednom svaka čast i istovremeno čestite i mojim momcima, jer, kažem, u malo smo specifičnoj situaciji, nije nam lako trenutno da funkcionišemo, probali smo kao nešto da rasporedimo minutažu večera, s obzirom da jako brzo imamo sutra novu utakmicu, pa ćemo vidjeti kako smo uspjeli u tome. Jednu stvar koju bih hteo da istaknem, a koja negde u nekim samim najavama, bar ja nisam video bilo gde da je negde konstatovana ili napisana, mi imamo znači 8 učesnika turnira, imamo 8 trenera glavnih, 4 jako iskusna trenera, kvalitetna, sa puno rezultata iza sebe, znate ko su da sad ja ne imenujem, ali isto tako imamo, računam negde i sebe mladog, iako imam 38 godina, imamo 4 mlada trenera, znači Baneta, Marka Baraća i Miloša iz Vojvodine. Mislim da je to jedan jako dobar podatak za srpsku košarku i da jedna stvar o kojoj bi trebalo malo više da se piše i priča, znači od 8 timova, 4 tima vode jako mladi treneri i to je jedna sjajna stvar, ja se nadam, za našu košarku. Toliko od mene. Sada je vreme za vaše pitanja. Molim vas da se predstavite, kažete mi iz redakcije iz koje dolazite. Konstantin Mlađenović, Gradski info, trener, znamo svi kakva je situacija bila sa Frejzerom, on je bio neki nosilac ove ekipe. Sada ga je na neki način odmenio Mur u ovoj završnici, došao je pre svega 7 dana. Kako ste uspeli za tako kratko vreme da ga tako dobro uklopite u ekipu? Hvala što misliš da je dobro uklopljen, to prvo. Mislim da svako ko je u košarci duže od jednog dana zna koliko je teško kad promeniš playmakera usred sezone. Znači, ja sam rekao, poslije da vidite da nama bi najviše odgovaralo da sad jedno mesec dana ne igramo i da prođemo sve to šta momkom, što smo prošli već i sa Trentom, ali su ljudi sad to zaboravili. Mislim da vam pametan momak i da može da nam pomogne, da ima kvalitet, tako da taj period oklapanja je on zaslužen, što je prošao brzo. Mi smo se trudili da mu pomognemo koliko možemo, da budemo što više u sali, možda malo više je to statično nego što je trčanje, da bi mu pomogli za sve to. Mislim da može dosta bolje i bit će sve to bolje iz meča u meč. Vuči, izvolim. Vuk Miloš Petrović, List Dnevnik. Pitao sam već trenera Marka Baraća šta misli o tome što je toliko mladih trenera ovde na kupu, a toliko se priča o tome da Srbiji nedostaje mladih trenera. Možete li vi da objasnite koliko je teška pozicija perspektivnih stručnjaka danas u Srbiji? Ne znam iskreno da li ima bilo koji intervju, uključujući ovaj danas koji je izašao, da nisam pomenuo tu poziciju. Iskreno, tako da, ako izuzmemo udruženje trenera i Strahinju Vasiljevića koji radi neverovatan posao, ja ne znam evo šta smo mi mladi treneri dobili, da mi neko kaže. Da li smo dobili neko usavršavanje u Americi ili priliku da možda pogledamo nečije treninge, ništa. Znači, pozicija je po meni katastrofalna. I okej je da se konstatuje da je tako, ali da se neko poziva da mi nećemo da radimo ili da, ne znam, smo YouTube treneri i neke gluposti kakvih sam se naslušao, to je notorna glupost. Znači, siguran sam da su svi ovi momci ceo dan u sali, nije lako, mi se trudimo i borimo se, trebala bi nam malo i neka pomoć, ali ćemo se truditi, odnosno ja prvi, i iskreno, ako me sad pitate šta bi volao u svojoj trenerskoj karijeri kad je završim, ja bih volao, kažem, ostavio sam 5 trenera iza sebe. Ali ne 5 trenera, igrač koji igra kod mene, pa i on moj učenik. Nego bio kod mene u stručnom štabu,
i on dobio priliku da vodi za 2-3 godine i on postao ozbiljan trener, takvih pet. A ne ono tri bivše igrača pa kao njegovi učenici. To nisu učenici. Pitanje, izvinite. Dosta se i... Evo, vi ste završili sada utakmicu, sada je 11:10. Sutra igrate u 5 sati. Da li mislite da je to nepravedno? I šta mislite o toj situaciji? Mislim da ste svojim pitanjem sve rekli. Mi smo 2 godine za redom treći u ABA ligi. Znači, barem bi neku povlasticu trebali da imamo, da mi imamo taj day off. Ali očigledno, dobro je, mogla je u 12 u matineu. Hvala tebi. Dušan Leković, Vas Sport, čestitke na pobedi. Hvala. Tim Metalca je vas iznenadio večerašnjom igrom. Da li ste iznenađeni pruženom partijom ekipe iz Valjeva? Kao što sam rekao na početku, nije nas iznenadio svojom igrom. Mi smo se spremili više nego što se inače spremamo za ABA ligu. Jako dobar tim, jako dobro vođen, gde je svaki igrač, ja bih rekao što je najvažniji u trenerskom poslu, doveden do toga da ima jako dobru sezonu. Tako da nas nisu iznenadili uopšte. Mogu samo da vam kažem da je 8 mojih igrača bilo da gleda Dinamik Metalac za vikend. Tako da, zaista, mislim da imaju kvalitet da ostvare svoje ambicije i ja im to želim što sam i rekao Banetu. Znali smo da nas očekuje jako teška utakmica protiv ekipe koja je u samom vrhu ABA lige. Spremali smo se najbolje moguće. Loše smo, jako loše ušli u utakmicu sa previše respekta prema ekipi FMP-a i to nas je donekle i koštalo da ne dovedemo utakmicu do kraja u egal. Dali smo sve od sebe, zaista, naš maksimum u ovom trenutku. Ostatak utakmice, osim prve četvrtine, je bio izjednačen. Ništa, okrećemo se dalje obavezama u Košarkaškoj ligi Srbije, a FMP uzvedeni su sreću u nastavku kupa i Admiral Bet ABA lige. Dobro večer svima. Pre svega, želeo bih da čestitam FMP-u na zasluženoj pobedi. Ključ pobede im je bio što svakako nas nisu shvatili neozbiljno, nego su pristupili u takmici način koji su pristupili i faktički priveli je kraju na način koji treba prevedu. Želeo bih pre nego što kažem nešto u takmici da čestitam pre svega FMP-u i Stefanoviću na izvanrednoj sezoni i ovoj i prošle godine. Od kad je došao u klub, onako generalno promenio je dosta FMP i oni deluju mnogo, mnogo bolje nego što su delovali pre toga. Zna se ko što radi, zna se ovaj i red i disciplina i to vidi se stvarno na terenu, slika na terenu govori dosta o tome. Tako da još jedan put čestitam im i na sezoni i želim im sve najbolje u nastavku sezone. A što se same utakmice tiče, mislim da je preomljena između nekog 5. i 15. minuta, u tih nekih 10 minuta da smo izgubili kontrolu utakmice, čini mi se prevelikim respektom prema ekipi FMP-a, što mislim možda i očekivano, onako neki su igrači malo i uplašili, nismo uspjeli od samog starta da im odgovorimo i da krenemo da igramo način koji smo želeli da igramo. Znači, ideja je bila da izađemo i da probamo da odigramo jednu kvalitetnu utakmicu, čvrstu, sa ekipom kakav je FMP. I to smo uradili od tog nekog 15. minuta pa nadalje. Prvih 5 minuta bilo je tu neka klackalica, ali posle toga, znači, su uspjeli se odlepe vrlo, vrlo lako i posle smo ih svo vreme jurili, gde smo izuzetno odigrali drugo poluvreme. Nerešeno, to je jedan veliki za nas plus, odigrati sa ovakvom ekipom FMP-a, nerešen rezultat drugo poluvreme i izgubiti, ja i kažem, drugu četvrtinu i jedan razlike. Znači, faktički mi smo 3/4 izgubili samo jedan razlike od jedne fenomenalne ekipe koja igra sa euroligaškom ekipom na jednu loptu. I to je stvarno, govori i o karakteru moje ekipe i o kvalitetu verovatno koju posjedamo. Čestitke moje ekipi na odlično odrađenom poslu, na borbenosti i mi se okrećemo dalje našim obavezama u KLS-u koji nam je prioritet u ovom trenutku. Da li ima pitanja? Izvolite. Vuk Miloš Petrović, List Dnevnik. Spartak je pružio dostojan otpor Partizanu, Vojvodina je pružila veliki otpor Megi, vi ste pružili otpor FMP-u. Da li mislite da se taj jaz između Košarkaške lige Srbije i ABA lige sve više smanjuje?
Pa ja bih rekao da ima dosta kvalitetnih sada ekipa u KLS-u nego što je bilo. To je sigurno. I dosta boljih igrača i dolaze dosta bolji. I ovi stranci koji dolaze su dosta bolji nego što su ranije bili. Da li je smanj taj jaz, nisam siguran, jer jednostavno kad pogledamo njihov roster i naš, mnogo je velika razlika i lako je odigrati ovako na jednu utakmicu ovo, ali kad bismo igrali, na primjer, s ovim rosterom protiv njih ligu ili neku seriju od više utakmica, ne bismo imali nikakve šanse. Tako da, sigurno su oni mnogo kvalitetniji, mnogo bolji, što govori roster, mi smo dali sve od sebe i to je to.